Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola ušli su u neviđeni sukob, a komentari na društvenim mrežama su da je samo pitanje vremena kada će Miksi da pobjesni pa da možda bude čak i diskvalifikovana iz reality programa. Miljana Kulić i Zola u neviđenoj svađi, on je toliko bio bijesan da je i iznio čitav niz uvreda na njen račun. A Miljana kaže, biću najveća psihopata od sada pošto mi je bacio stvari, pričao mi šta mi je pričao, vidjet ćeš, govorila je Miljana. Zola kaže da će da uskoro ona bude diskvalifikovana ukoliko ovako nastavi da se ponaša. Misliš da ti sad nešto si mene dotakla? Šta je to? Jao Miljana, govorio je Zola. Od sad najveća psihopata, govorila mu je Miljana. Ženo draga, samo praviš psihopatu od sebe, ideš kući uskoro, to ko će ti ovo dopustiti? Posljednji put kad sam te ka piti smrdila, govorio je Zola. Niko te ne podržava, odgovorila mu je Miljana. Ti si svojoj majci rekla da joj želiš smrt, govorio je Zola. Vratila ti ja dugove, govorila je Miljana. Neviđeni haos, neviđeni karambol u reality programu Zadruga. Glavni akteri ovog karambola bili su Lazar Čolić, Zola i Miljana Kulić. Da li će Miljana Kulić uskoro da bude diskvalifikovana, kako Zola kaže, to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo.